Ovo je Aleksandra, ona je director of photography. Sad treba da vas slikam inače. Sad. Op! Ti snimaš? Svam. Da mi je štapić. I ti snimaš? Ode bre, pederčino, što se foliraš, mamu ti jebem bre! Idemo kod ovdje. Šta je snio, brate? Znate, ja mrzim doktore. Uzrojano, upič, pumater. U starom dobrom uviču. Pa ne, ne zna gde si, čoče, ne javljaš se. Brate, tražit sam ti na mobilu, ali ne da se vrati. Dočarala sam i jutro. Rolje kameru? Rolje kameru. Spori je. Brate, zvao sam ti na mobilu i ne javljaš se. Na ceri je. Mislim, nije se ne javljaš, nego ne da sta. Kurac! Futbalice! Petrovac se pravdje nije odkrivo. Njot. Daj loptu, brate. Ti na mobilu sam te zvao. E jebem, kevo. To je sad. A, otkud znam, stalo mi mozak. E, dalje. Kako je? Roljam kameru. Roljam kameru. Izvini, koliko si mu para dala? Da. Nina, zašto ti je te? Nešto kad. Ma to bi snimao uopšte. Okej, okay, ajde. Ček. Roljam kameru. Ja bacim i onda. I to je to, baci i okreni se ka njemu. Sa nekom dobrom facom. E, gdje si? Ajde bre, pederčino, šta se foliraš više? Dolazi vamo, mamu, ti jebem bre. Pa gdje si ti, brate, nema te nigdje. Ja kao se... Ajde, spremni, jeste spremni? Ovo je najgori kadar ikad napravljen. Što čekaš ti život? Šta piješ, šta gazira na glavu? E, isere vam se u usta. Znaš? Ajde bre, pederčino, šta se foliraš više? Ekse. Brate, pio sam. Šta kurac? Kamera. Brate, pio sam to. Šta kurac? Ti moraš u pol pet da kreneš. Ajde. Ne, ja moram u četiri da krenem. Ajde. A sad? Koliko sat je? Ajde jebote! Daj, nisu oni to pošli. Ma jok, ja sam. Ali, jesi vidio na pozadini? Krenite. Se vidio me šipke, ne? Majku vam jebem, krećite! Ajmo reklamu. Rezak, ukus, do mojega.